kupio bi kompjuter, realno ferije. A imaš skromno, milijon evra, ne dinara. Ha, milijon evra imam? Evra. Evra? Ma, brate, daj mi Lamborghini, a neku. Evo, jedan halandica, brate. Znači, rešio si da ovog prolazim puta ti budeš taj koji će izmalerizati. Tako je. Još to mi nije, što mi ovo drago je nešto sad. Sportski pozdrav, prijatelji i neprijatelji ovog kanala. Danas je sa nama mlada uzdanica. Ozbiljna priča, ozbiljna priča. Šta se ovo čuje, brati? Zvuk sirene za uzbunu. Luka je sa beogradskog asfalta. Gde si, brate moj, bolje te našao? Poznati kao Luka Silni. Dečko koji ima pauka na ruci, pokaži. Šta to znači, brate? Da si kao Spider-Man? Brate, brate... Ali uplešću te ja u svoju mrežu, brate. Ja, sve će ljudi da vide, brate, kako ću tebe ja sada napunim. Čekaj, golevi, odakle brate si ti, brate? Ja sam, brate, sa Zvezdare. Ja sam s Voždovca, jesi ti lud, brate? Gde može Znaš ti ko je ovo derbi, brate? Ovo je derbi beogradskog asfalta, brate. Ovo je Voždovac protiv... Sad će on da vidi. Sad će ja dobrim čast. Koliko misliš da ćeš mi dati? 10, skromno. 10 do 10, ja kažem 10. 10 golova? Da. Ovi sa Zvezdare su baš ambiciozni momci. Vidim da si vežbao. Stegni, brate. Levi, levi mi je bolji. Stegni. Pa stegni. Nego sam, pa. Ja, ajde, brate, baca, baca šale, baca šale, ali nije svjestan šta mu se sad sprema. Nije svjestan. Luka, prvo pitanje. Reci, brate moj. Odma, omiljeni fudbaler. Omiljeni fudbaler, hoću da ti kažem iskreno. Ma, jok, laži mi. Iskreno, iskreno, Ronaldo. Ali to je običajan odgovor, a ja ću ti dam još jedan, brate, može? Može. Pavkov. Pavkov? Pavkov, brate. Dobro. Hoću ti kažem zašto? Pa, zbog Liverpoola. Pa, naravno, hvala Bogu. Si bio na utakmici? I ja sam, brate moj. Znači, sećam se, neki me, brate, uvatio glavom i prodrmo kad je Pavkov dao gol, ja u Zvezdi se gledam. Koji, onaj, neki, glavom ili šut? Koji? Šut, onaj šut, ono je bilo, brate, je savršenstvo. Znači, ti slaviš Pavkova? Ja slavim Pavkova, brate, i uvek ću ga slavim. Možda je sad on, ne znam... Ja sam video na društvenim mrežama da ti često nosiš Haalandov dres. A, brate, to je neka fora. To je fora kao Haaland, 10-10. Ali ne voliš ga toliko, 10. A? Ne volim ga, ne volim ga, ne volim ga. A mrcina, brate, samo trče, jest, razumeš? Jeste. Znači Ronaldo ipak ostaje Ronaldo, i Pavko. Ipak Ronaldo ali, i Pavko. Čekaj, tu su, negde, tu su negde. Vidi, po kvalitetu, Pavko, Ronaldo... Da držiš fudbalski klub u Saudijskoj Arabiji i Pavko. Pavkova bi, Pavkova bi. Dobro. Pavko. Logično. Sigurno, logično, sigurno. Logično. Znači imaš 10 komada, čekaj, skloni tu loptu prednju. Dobro. Moraš znati samo jedno, brate. Sad ćeš ti da vidiš kako ide krajska priča, aj, mi sa Zvezdare, kako čepamo penale. Aj, spreman, brate moj? Pa da! Kamerman, jel snimaš? Snimi sad ovo, može. Jo, brate! Kroz uši, kroz uši, brate. Je moguće da je ušlo ovo, e? A brate, tako će i deve da uđe, samo ti gledaj, brate. Nisu mi prsti namešteni, brate. Osvojiš milion evra na Meridian jackpotu, šta bi radio, brate? Uf, na paratićima, ono, na tapkanje. Kao doveo bi Pavkova. Pa, ne bi, ne bi, ne bi. Prvo, da nemamo sad neki ono odgovor, kupio bi kompjuter, realno ferije, kupim novi komp. Koliko skroman, dečko, kao po onim emisijama, novi šta vam komp, treba, razum... samo novo kupatilo. Tebi samo kompjuter. Kevi veš mašinu, razumeš, a skromno, brate. Imaš milion evra, ne dinara. Aha, milion evra imam. Evra. Evra? Evra. Ma, brate, daj mi Lamborghini, a neko, Gurusa. Ma, bahaćenje, kakav... Ma, daj mi, bre, daj mi penthouse da, na BG na vodi. Kakav, ovoj, kompjuter. Kakav, bre, kompjuter, bre. Ajmo. E seba, Carvalho, ajmo. Dobro, brate, ovo je da te počastim. Kaži mi treće pitanje sa javne scene. Uš, dobro. Šta misliš, ko bi te prebio? Šalim se, ko, šta misliš, ko bi bio dobar fudbaler? Ko bi bio dobar fudbaler? Da. Boban, brate. Mali Boban. Boban, ne pevač. Boban. Bobi bi bio, brate, ubica, brate. Na koju poziciju bi ga stavio? Na koju poziciju? Ja bi ga stavio, brate, na nekog beka, brate, bi ga stavio. Možda zadnji vezni, da kvari igru. Misliš? Ono nešto seče, 100%. Što seče? Što seče, brate. Ajde, neka to bude... Dobar izbor, dobar izbor. Mašina, mašina čovjek. Kibrati. Daj, snimite mu patike. Molim te, snimi patike, krajska priča. Ovi se primio na 90. Krajske trčalice. Može, jesi spreman?
Hoće ti kažem u koju stranu ću šutiram? U levu, dobro. Ajde. Ajde, ti mi veruj, brate. Dobro, ja sam hteo dole levo, ali pošto imam dve leve noge, to otišlo u sredinu. Ne možeš, nema veze. Znaš šta? Nema veze. Pazi, ako malo bolje razmisliš, i oni prvi šut si kroz ruke je prošla slučajno, zbog nezagrejanosti. U očima ti vidim strah. Pošto si spomenuo Pavkova, znači Zvezda ti je definitivno bliže od Partizana. Hvala Bogu. Ali sad pitanje. Reci. Kad igra Partizan... Dobro. ...protiv stranog kluba, za koga navijaš? Kaži iskreno. Za strani klub. Neću, lažem. Vaš odgovor je... Za strani klub. Tačan. Evo, ti si pravi navijač. Nema šta, brate. Ti si pravi navijač. Nikad vidi, nisu bili jasni oni ljudi. Navijam uvek za Srbiju. Brate, navijam za svoj klub i navijam protiv suparničkog kluba. Mislim, pazi, od dobar je Partizan, ali od svetskih Realno Zvezda. Je. Zvezda. Zvezda Normal. Je broj jedan, brate. Da. Koji su u Ligu šampiona? Zvezda, brate. Znači ima kvalitet, brate. Sad će oni da kažu, a mi smo osvojili u basketu. Sad će oni da hejtuju ga, veka. A Cibona što je uzela dve u basketu, to koji, bre, basket, bre, futbol, bre. Ljudi, ovo je futbol, pre svega, molim. 500. Gle sad ovo. Gledajte sad ovu nesigurnost. Gle sad ovo, bacam telefon iz džepa. Sad je kraj priče. Ne može. Ovo probao sam, može, probao sam, ne probao može, sam, ja sam dati... probao kroz ruke. Ni jedan. Ja sam probao, nema veze. Jedan probao pa se usro, brate. Dobro. Nemoj to raditi. Znaš kako kažu, brate. 4 šuta i 1 gol, pa ti ćeš biti najgori do sada, e. Sa Srbije, sad se kvalifikovala posle 20 godina. A, brate... Kada prolazimo grupu? Znaš šta je stvar? Evo, iskreno kažem, uvek je ono, prolazimo, najbolji smo i onda ga, razumeš, zakinemo. Prolazimo 100%, ja verujem. Znači, rešio si da ovog puta ti budeš taj koji će izmalerisati. Tako je, tako je. Prolazimo, 100% prolazimo. Respekt. Sad ću ja da odbranim, druže, čast. Probaj levo mnogo, možda ti bolje, bre. Ne, levo mi, stvarno nemoj. Levo mi je, otiće... Aj, zamisli stranu u koju ćeš da šutiraš. Molim? Zamisli neku stranu. Ja ću ti kažem gde šta si zamisli. U koju ćeš šutiš. Zamislio sam. Ti si sad zamislio da šutneš ovdje. Nisam. Drugu stranu. Ajde. Može? Može. Može. Evo, jedan halandica, brate. Znači, da ne kažem sad... Razumeš? Ali, brate, ti si primio gol. Idemo dalje. Kaži mi, a Liga šampiona ko osvaja? Liga šampiona ko osvaja? Uf, brate. Sad si me uvatio nespremnog. Šta ja znam, brate... Real Madrid je favorit, ali da li misliš da će... Volim Real Madrid. Neka bude Real Madrid. Real više voliš od Barca? Real mnogo više. Misliš da Real osvaja? Real osvaja 100%. Ništa Zvezda, a? Pa, kad bi se kvalifikovala Zvezda bi... Dobro. Čekaj. Samo da te zbunim, ajde možda. Aha, okej, ajde, možda. Sada ćeš da primiš gol zbog toga. Kroz uši. Uš, htio sam kroz rašlju. Da glumiš Mijatovića, vam te prečka. Brate. Čekaj da vratim gol, malo si ga pomerio. Okej, Ronaldo više gotiviš od Mesija. Da li misliš da je Ronaldo bolji igrač od Mesija? Da. Ti to zaista misliš? Da, zaista mislim. A Pele ili Maradona? Pele. Pele? Da. Ti sve kontra, brate, šta ti? Brate, ne znam. Pa što si kontraš i... Pele, znaš one sličice, brate, što smo skupljali kao klinci. Meni je to bilo Pele, brate, kralj fudbala, ono, razumeš, Pele, brate, Pele ikona. Znači ništa Maradona, a? Nije, volim ja gotima. Ne voliš ti Argentinu, vidim ja. Ne volim te male, razumeš, onako. Ti bi pre otišao u Rio, nego u Buenos Aires. Pre bi otišao u Rio. Tamo na karneval malo, a? Pa te ne. Mene u kraju zovu Crni Kanga, brate. Sad ćeš kako Crni Kanga puca penale, brate. Dovedite mi Natka da mi neko da goje. Sad ćeš ti da vidiš, brate. A evo ti cela strana, ajde. Jel mi daješ? A neću, brate, ne sviđaš mi se, što bi ti dao, ajde. Nemoj. Ovo će da bude dobar. Budi nežan. E, vidiš? Mali je precizan. Ništa na snagu, samo na pamet, na glavu. Dao si 3 od 7, a ložiš se. A da li ti je bilo teško sad kad si gledao derbi? Brate, jesam. Ako si gledao derbi, Zvezda Partizan? Jesam, brate, gledao sam. Sad će ljudi po komentarima, tako i treba. Stvarno mi nije bilo lako, ljudi. Šalim se, mislim, gledao sam, ali... Pazi, Zvezda nije iskoristila svoju šansu. Nije iskoristila svoju šansu, pokazat će potencijal, to je najbitnije. Ko osvaja titulu? Ko osvaja titulu? Zvezda, brate,
to... Znači Zvezda, pa da. To se ne dovodi u pitanje. Zvezda ili Vojvodina? Da, oni. Zvezda ili Vojvodina? A možda vas ništa? Ma koji bre Voždovac? To je play-off svake godine. Nema mi diraš klub iz kraja. Ti stvarno misliš da će Voždovac da osvoji? Ima šanse. Kao Leicester. Kao Leicester ove godine. Gde ima šanse, ljudi, da se ne lažu. Imaš još tri šuta, mora daš dva da bi bio na 50%, da bi prešao cenzus. Sramoto jedna za Zvezdaru. Ne znam kako će te pustiti tamo skroz dobro. Brate, tvoja emisija, pa da te pustim. Rekao, neću, razumeš, možda ono... Ti oni nadređeni budu nešto pametno. Ajde, nisam ti ja Golden Ito, ajde. Sad će ti da vidiš, brate. Može? Jesi spreman? Ajde. 100% spreman. Ma, milijardu. Ma, ajde. Jo, što mi nije, što mi, ovo drago nešto sad. E, ovo je bilo za moj kraj. Šta moja beba radi sad? Radi guz! Predposlednji penal, sad kad si ih već ovoliko izveo, je li ti ovo teže deluje uživo ili... Brate, iskreno... Ili na ekranu? Iskreno, deluje mi teže na ekranu. Znači, deluje mi, to jest ne, lažem, deluje mi, teže mi je ovde, razumiješ, kad ja šutiram. A na ekranu ono... Ali za gledanje je veći stres, razumiješ? Kapiraš? Ja isto ne volim da gledam penale. Kapiraš? E, se sjećaš ono Zvezda protiv Kopenhagena? Da. Ono blatnjav teren. Mnogo jako šutiraš, po zemlji samo možeš da mi daš go. Shvati, dečače, Pitagorina teorema. Cena kvadrat! Čekaj, stani da pitan, kao? Jel on to me izaziva? Čekaj, cena kvadrat. Dobro. Jednako je A na kvadrat plus B na kvadrat. Dobro. Sve to ideš koren iz četiri puta hipotenuza C, kosinus i sinus. Znači, samo izračunaj, ovo ti je matematika. Sad ćemo pokažem ja kosinusa jednog. Gle sad kosinusa kako pada, brate. Ne moram da gledam, gledam tamo. Tamo gledam, tamo gledam. E, nije go, prošao. Štimi, štimi, štimi sad ovo. Ma gde si pošao, bre, ma gde si pošao? Evo, brate. Evo ti ga Pitagorina teorema. Ali ćeš jednom Pitagorinu teoremu ti zadao. Kažu da sam ja posle Borjana možda i najbolje otkriće golmansko u regionu. Jesi ti slažeš s tim? Ne. Dobro. Ne, brate. Ajmo da izvedemo taj posljednji pojel. Ajde. Još jedan, dao si četiri. Još jedan. Još jedan, ali vredan. Ajde. Zvarno, da, ovo sve... Dao si, čeki. Imaš četiri gola, pet puta sam ti odbranio. Sad ako daš na pola, pola. Okej. Ali, ja vidim da ćeš promašiti. Ovo je za sve moj ortaki iz kraja. Kad kažem za ortaki iz kraja, ja nikad ne mašu. Zvezdara protiv Voždovca. Deda, samo me gledaj. Kao atletičar. Ne može. Ne može. Braći Jerković je suviše jaka priča za tebe. Ne možeš. Biće bolje drugi put, ljudi. Imaću ga sledeći put, obećavam vam. Brate, 4 od 10, 40%. Vidi, vidi, ja te vratiću na nagrlim. Toliko Vučić ima na izborima, dobar si, brat. 40%, brat. Dobar sam, e, dobar sam. Ne mogu da lažem. A očekivao si 10. Ja sam očekivao, brate, više od sebe, iskreno. Još si ti mlad. Ali bit će. Trenirat će se, pa će da se pobedi. Hvala ti iskustva, nemaš sigurnost. Evo, zamisli prečku sad. Zamisli. I samo gledaj ovo. Hoćeš da ti pokažem kako se to radi? Ajde, brate. Hoćeš ti pokažem? Ajde. Ovo me to izaziva. Gledaj sad ovo. Ne možeš jer ne veruješ dovoljno. Ne veruješ dovoljno. A gledaj sad ja kad verujem ajde. Kako pogađam. Ajde. Kačila, nema veze. Brate, nije kačila. Nema veze. Nemoj da lažeš. Vežbaćemo. Nemoj da lažeš, ljude. Sad u komentarima pišite da li kačila. Kažem da nije kačila. Ljudi, hvala što ste gledali ovu epizodu. Luka Silni je izgleda ispao Uroš Nejaki. Ispao je Nejak. Sljedeći put, brate, ćemo da trčimo, pa ćemo da vidimo ko je brži. Eto, ja kažem da sam ja brži. Ja kažem da sam ja brži. Vidimo se, ljudi. Sportski pozdrav. Hvala, Luka. Bio si dobar. Vidimo se, braćo. Ali ne dovoljno dobar. Biću ja jednog dana dovoljno dobar.